I gdje ste ljudi, dobrodošli u novi video na našem kanalu u Serbian Show i sa vama su Buka, Ljubo i Čepo i danas nastavljamo naše Minecraft preživljavanje i mi smo krenuli da gradimo kuću, uključili smo Mobizan da snima i mi smo krenuli da gradimo kuću i posle 15 minuta vidjeli smo da se nije snimalo. I sada nastavljamo, a ništa posebno nismo uradili, sve su strane ovako iste. Luka, nemoj ništa da radiš, meni je rekao Čepo i treba bela drva. Samo mu sruši, samo mu bela zemlju. drva? Bela drva, to ja imam samo. Luka, ajde gore, Luka, ajde gore sa mnom. Idite s Čepom. Gore sa mnom i sruši u zemlju. Čekaj da srušim prvo zemlju. Evo, umjesto ovoga. I ljudi, u prošloj epizodi sa nama nije bio Ljubo, a u ovoj epizodi sa nama nije Savo. A ja i Čepo smo uvek. Šalim se. Nismo, ja mislim uvek. Da, Mislim Čepo jeste, zato što on uvek snima. da, A jesam ja bio uvek ili ne? ne znam. Ne znam, sada me pitaš. Ne znam. Pitao sam te. Evo. Ovdje ovo. Kuća će imati, kako da kažemo to, pao sam. Nije čudan oblik, nego, imat će on kao 2 sprata. Ali samo što taj drugi sprat ne možemo Što mi da sruši? koristimo. Izvini Čepo. Taj drugi sprat ne možemo da koristimo. Da, nešto ćemo da napravimo. U stvari, ne, ovo ću ja da isečem. Seci ovo drvo, ovo višak ovdje. Nećemo tako. Ti što su dosadni ovi kamioni i ova dizalica ispred ovdje. Kako su dosadni. Samo Samo nešto drr. Nešto prave. Ja, srušila mi se sekira. Sekira. Ko bi što kaže? Pa... Jelena. Čepo, od bela drveta. Od belog drveta. Šta bre od belog drveta? Pa pod. Dobro, šta sam uradio? dobro. Viš što sam uradio? Ja sam napravio kamenu sekiru. Sam napravio... metalnu sekiru. Ti, brate, kad budemo pripitomili kokoške, sve to neće te ležu jaja. Ko ljubav. Šalim se. Znaš tako je pesmu sad posjeti? Koju? Sira, putra, vrhnja mleka, jajca i krompira. Jel? Hm? To je u filmu, ako niste znali Tito i ja. Da, obavezno pogledajte film, iako mi se ne sviđa. Šalim se. I pita jedan mali kao... Luka mi baci daske. Čekaj, samo da ti kažem nešto. Evo 2 steka ću da ti bacim. 3. 3, ajde. I kaže njegov tata ovom Zoranu, glavni lik je Zoran, i kaže njemu, ajde napiši na zidu koga voliš. I on napiše, Zoran voli Tita. A on misli da će tati da kaže, evo ti 54 Titu. Evo ti uzmi. Ajde. Da mi ne puni A napravi ti stepenice za krov, bre. Ljuboje, si ti išao da... Pa ti imaš... Pesak da... Jesam. Koliko? Imam 26. Šta 26? Peska. Pa, a Od stavi ga svega da se ovog drveta. ispeče. Jel od svega ovog? Sad ću samo da... Znači od svega ovog kojeg sam pretvorio. Aha. Ovo imam dosta sad stek i... Ovu smo kuću prvo gradili na jednom drugom svetu u kreativu. I svidjela nam se kuća, a iz jezanja smo pravili samo. I svidjela nam se kuće i mi rekli, pa što da je ne napravimo. Da, odlučili smo, ja rekli. Da napravimo i u našem Minecraft preživljavanju i nije uopšte loša. U čestu imaš seed sa ko ćeš farmu da praviš. Da, uskoro očekujte i farmu. Imamo. Htjeli smo prošli
Luka oko vrata stavi ovo drvo, vidiš? Čekaj, Ovo. samo moram nešto da uradim, da moj inventori malo iskrati. Očekujte Hunger Games, ali ovih dana nemaju Hunger Gamesa jer serveri mnogo baguju. Da, U isto vreme smo rekli. Ljubi ti. Evo metal sam ovdje ostavio neki tu, pokupite ako hoćete. Crafting table imam. Evo 2 stringa, 2 strele, Ne, 2 stika. Luka, ajde brate. Ne 2 stika, 2 stika. Luka, nisu od mene. Luka, Sad ću samo... Čekaj. Ajde, evo došao sam. Što me kopiraš? Ne kopiram te, ko što bi Ljubo rekao, što on baš i ne da kaže, Da, ajde popuni ovo oko vrata ovim oak woodom. Oko vrata. Da, pa vidiš. Mislim daskama ja oak woodom. Da mogu Treba da... napravim daske. Da mogu da postavljam lijepo ove stepenice, da se ne muči. Joj, ljudi, da znate koliko smo cijepali drva, Izmučili smo se. sve nas Ne, ruke crafting bole. table. I također šta smo htjeli. I ovo, kako se zove... Šta sam htio da kažem? Sad je Čepo zaboravio. Jest, zabagovo. Sad ćeš se... Čepo baguje. Mnogo vam Čepo ovih dana baguje, da znam. Dubo si mati danas pismeni srpskog. Jesam. Danas? Kako uradi? Da, danas sam imao. Kako si uradio? Dobro. Šta radiš to, Luka? Slušaj da sam postaviti tu nešto. Inače, ljudi, pišite da li ste i vi ove nedelje imali dosta kontrolnih zadataka. Mi jesmo, imali smo pismeni jebote život. Imali smo pismeni iz matematike, iz srpskog, kontrolni iz biologije, kontrolni iz nemačkog, pitao nas iz geografije. Čepo, ja sam gotov s podom. Samo mene nije pitao. Pa idi stavi da se Joj, peče to pesak. staklo. Staklo se peče, pesak. Pesak, valjda. Staklo da se peče. Zamisli staklo može se peče. Pa možda budu dodali sve ovo. Ovo je ipak Minecraft. I staklo da se peče. Ali brate, Minecraft... I da se dobije najbolja guma. fora. Šalim se. Guma. Najbolja fora, brate, uzmeš ovako drva i kad ih cepaš kao da leti drvo. Postaviš neka 2 bloka, na primjer, i srušiš taj ispod i leti ovaj blok. Luka, popri se gore da postavljaš sa druge strane ove stepenice. Saču. Čepo, šta ćeš... Luka, sjeći se ono na tom smešu. Ima onaj stražar i rekao ono malom koja je lozinka i on rekao, ma šta ti je bre, ja sam Zoran, on kaže, a ja sam stražar i ne puštam te dok ne kažeš lozinku. Šta ti je bre, ja sam Zoran. Nije bre, nego sad da ti kažem. Ajde. A da nešto Pogrešio kažem. sam. Stoj, ko ide? Ja sam Zoran. Ajde, reci lozinku. Šta ti je bre, ja sam Zoran. Ja sam stražar i ne puštam te dok ne kažeš lozinku. Jedi govna. Ajde, spavajte. Noć. Ne, da spavam. Ti sve me leđe bole. Vreme. Ej, noć u pravom životu, ajde. Spavajte. Ja spavam. Ajde, Luka. Ti. Eto, I ljudi, da znate koliko smo saplinga posadili preko 3 steka. Ovo ne izmišljamo, stvarno, preko 3 steka. da nego čekam. Savo je bio tu dok smo cijepali drva i ta drva su ostala kod njega, zaboravio je da nam da. On je isto htio da snima, ali zvala ga je sestra. Sestra. Sestra ga je zvala da dođe da jede. A pošto je njemu kuća daleko od Lukine, pošto smo mi sada kod Luke, Da. daleko mu kuća, pa da se ne vraća, mi ćemo da Samo snimamo. od moji, od vaše isto. Pa da. Ne bre! Čepo taj deo da popunim. Ti, mi smo posadili ova drva, znaš, ova mala. Saplinge. Aha. I oni odmah rastu.
Ova bijela Luka, najbrža. ti ćeš tu stranu. Bijelo drvo. Ej bre, šta bežiš ti? Sram te bilo. Šta? Sram te bilo, bežiš. Šta? Molim. Ja kažem šta, ovaj kaže molim. Ej, ja nisam ovaj. Nego ko si? Ja sam Zoran. Riz. Jedi govna. A vrat, tad smo popadali. Sjeći se ono kad smo igrali červe bake i Ljubo, brat, trčao po onom podu i zapleo se i pao i udario u ormar. To je bilo smiješno. A ja se sago i udario u prozor. Pa što tebi prozor, onaj kad Ljubo sestra, isto se sago i udario, ono, sakrio se ispod stola. I ustaje on, ko da nije sto tu, misli da nije sto tu. I I udario udario glavom. što? Možda ćemo i da snimamo Skywars. Da, Možda. Možda ćemo sve je moguće. Imaju servere i možemo vam pokazati IP. Ako budete željeli da vam pokažemo IP, napišite u komentarima. Jel ste čuli? Znači, ako ne napišete, Pa možda ćemo i tad. prestajemo da snimamo. Mam si ga preterao. Treba sad jest. Šalim se. Ne mogu ja nikada prestanem da snimam. Čudan mi je krov. Šta ti čudan? Krov. Kako ti je čudan, bre? Ja te nije sramota da vređaš moj krov. Što si podigao u ovoliku vis? Šta? A ovdje da, ne ide više krov, ovdje treba sad ovamo. Šta, bre? Vidi krov, gledaj. Sad ide treba- ovo. Pa da, znam to. A trebalo bi i ovaj, kako se zove, Da podignem i ja to toliko. sprat. sad ću ja- Evo, ćemo sprat da napravimo. Nećemo dva sprata. Nećemo. I napravit ćemo uskoro, imamo jednu lepu ideju za jednu veliku farmu. Da. Ja. Joj, da imamo samo Yes, ovdje yes. redstone mašine, pa bi napravili automatsku stvar. Čepo, hoćeš sad ja ova prozore da stavljam? Ove prozore stavljaš. Pa, mogo bi. Dobro. Brate, kako dosadno, ovo više me smorilo ove stepenice. Evo ga, završio sam jedan red. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj, pozdrav!